Dokumentarac Srbenka je priča o ubistvu 12-godišnje devojčice srpske nacionalnosti koja je ubijena u zimu 1991. godine u Zagrebu. Četvrt veka kasnije reditelj Oliver Frljić režira pozorišnu predstavu o tom slučaju. Probe postaju kolektivna psihoterapija, 12-godišnjoj glumici Nini se čini kao da se rat nikada nije završio. Dokumentarac je prikazan na brojnim festivalima i osvojio je brojne nagrade. Na repertuaru u sredu u 19:00 je dokumentarac Nebojše Sljepčevića, hrvatskog režisera. U pitanju je dokumentarac Srbenka koji se osvrće na jedan događaj iz 1991. godine kada je u centru Zagreba od strane pripadnika hrvatske vojske ubijena devojčica. Dokumentarac je tragičan, strašan, dirljiv i veoma bolan. Prati u stvari priču o pripremi i radu na predstavi Aleksandra Zec, kako se inače i zvala devojčica, u režiji Olivera Frljića, i bavi se temama nacionalizma i ksenofobije i uopšte odrastanju dece u posleratnom periodu u Hrvatskoj, odnosno govori o temi kad jedno društvo ne gleda na dete kao dete jednostavno, nego ga gleda kao neprijatelja, kao Srbina. Kao broj koji treba skinuti. Tako je. To je nešto što treba da se pogleda. Dokumentarac kao takav je dobio nagradu u Kanu, takođe dobio je nagradu i Doc Alliance festivala, dobio je nagradu u Sarajevskom filmskom festivalu prošle godine. Tako da vas ja pozivam da dođete da pogledate, jer mislim da se inače o nevinim žrtvama, ne samo u ratovima koji su bili na našem podneblju, nego uopšte vrlo malo govore ili vrlo malo se zna i nekako su one skrajnute. Tako da vas pozivam da dođete da pogledate. Jesi imala ti priliku, moram te pitati, da pogledaš i da li je ovo opet za sve uzrasne kategorije ili ipak neka granica postoji da znamo? Jesu. Dobro, za srednjoškolce prvenstveno. Ja mislim da bi trebalo da dođu i da pogledaju. Mislim da se takve stvari ne smiju zaboraviti, da treba uvek ukazivati na njih. Mi u biblioteci imamo Lukićeve knjige Kozaračko detinjstvo, koje dan danas stoje na dečijem odeljenju. One su jako potresne i ima i fotografija. Ali ja stvarno smatram da je to nešto što treba da se zna. U petak 24. maja u 19:00 u okviru turneje na repertoaru je komedija namenjena mlađoj populaciji. U pitanju je film Najbolji ortaci. A u petak, malo opuštenije, 24. imamo jedan tinejdžerski film režisera Tobija McDonalda, Najbolji ortaci. Radnja se naravno dešava u jednom internatu, muškom internatu u Engleskoj, gde je jedan dečak Amberson, koji je klasičan štreber, otkad zna za sebe na dnu društvene lestvice, gde važi parola opstoji samo najbolji, najjači, najuspešniji, verovatno i najlepši. Ali situacija dobija obrt kada u školu dolazi novi profesor francuskog i njegova ćerka Agnes Winchester, koji je naravno zvezda škole, fudbalski heroj, pokušava da osvoji Agnes preko Ambersona. Amberson se tu predstavlja treću stolicu i posreduje između njih. Ali naravno i Ambersonu se sviđa Agnes. Da li će, naravno Winchester ima sve kvalitete koje treba da ima, ali Amberson ima harizmu i sad da li će on imati hrabrosti da se pokaže i da izađe iz tog svog ormara i da pokaže šta jeste, dođite da pogledate u petak 24. Film ima oznaku 12+. U toku turneje za ovu godinu biće prikazano još jedan film Tri lica naredne srede 29. maja. Tri lica je na Kanskom festivalu prihvaćen sa entuzijazmom. Režiser se ponovo našao za volanom, ovoga puta u društvu iranske glumice Behnaz Džafari. Njih dvoje kreću na put u jedno selo na granici sa Azerbejdžanom. Ovim filmom završava se ovogodišnja turneja.